Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas sam tu sa svojim bratom i rokamo dole one petarde, znači P1 kategorija, odašiljači zvuka, prejaki su, tako da jedva čekam. E sada da vidimo kakve mi to odašiljači zvuka imamo, znači Hammer, ja ne znam kad sam ga zadnji put pucao, doslovno da vidimo koliko komada ima Hammer, znači Hammer ima 20 komada, P1 kategorija i pogledajte vi, ima, znači rekao sam 20 komada ih ima, gledaj kako lijepo kutija izgleda ljudi i da, ovo sam zaboravio reći, obavezno posjetite sve Orion linkove u opisu ovog videa, znači zapratite ih obavezno, a sada, znači šta imamo mi ovdje, meni je ovo najdraža možda stvar, znači Megatron, ajde reci koja je on kategorija, isto je, jel tak P1? Znači P1, ima ih unutra samo 4 komada, ide pokaži koliko je to petarda, znači ljudi to vam je, to jest odašiljač zvuka, pogledajte vi šta je ovo, znači ovo je čudovište, gledaj koliko je to veliko, sigurno će jako rokat, ja se kladim da će rokat jako, ovdje dole imamo znači Megatresk, šta je Megatresk, znači Megatresk je mini petarda sa kremenom, znači evo otvori da pokažemo ljudima, isto P1 kategorija, unutra ih ima koliko komada, 10 komada, i pogledajte vi kako ona izgleda, znači evo vidite, Megatrex Explode, ima ovdje neki kremen, ja sam čuo da je ovo prejaka, znači prejako odašiljač zvuka, prejako se čuje, prejako je, tako da sad ćemo to testirati. Također ovdje za zezanciju imamo Smoke, Military Smoke, znači ovo je žute boje, jel tako, ovo je T1 kategorija, T1 kategorija, ja ne znam sad koliko dugo, evo ovdje piše koliko dugo to traje, tako da to ćemo isto testirati. Zatim ovdje imamo Red Torch, ovo sam uzeo čisto da vidite kako izgleda, znači ovo je isto P1 kategorija i ovo je kao neka baklja, jel tako, znači torch, baklja. I to je najbolje po noći iskreno, znači po noći je to najbolje palit, ali sad nije noć, tako da nećemo sad to rokat. Ajde da vidimo kakav je Hammer ove godine. Uuu, brate mili, čekaj da lijepo snimim. Pogledajte vi šta je ovo, znači ovako manje je možda, manje je od ovog, od Megatreska, manje je malko, ali je deblji. Pogledajte vi sami, procijente sami, znači ali je. Malo, deblji je definitivno, ali je manje. Evo pogledajte naspram Megatrona koliki je Hammer. Znači očekivao sam da je veći Hammer, ali ipak ih ima 20 komada u kutiji, evo pogledajte sami. Šta ćemo mi to sad isprobati, ajde reći. Smoke, jel tako, evo ljudi. Isprobamo prvu stvar, Military Smoke, pogledajte vi ovo. Ja se nadam da će ovo biti dobro, tako da evo, idi ti otvori. Evo moj brat Roka, Military Smoke, znači samo povuci to, sam povuci jako, povuci. Evo ga ljudi, povuko ga, odmičemo se da vidimo kakve boje. Pusti, pusti ga. E, tako, ispravi ga. Isprljaće te ova žuta boja, evo ljudi, gledajte vi ovo. Kada izbliza snimamo, pogledajte vi ovo, Military Smoke, brate gledaj koliko žute boje ima, sad ne puše baš vjetar, tako da još bolje, evo čekaj da se približimo, gledaj isprljaće se lik, isprljaće se roba, ljudi vidite ovo je zakon stvar, pogledajte vi ovo, čekaj da primimo ovak, gledajte ovo ljudi, gledaj koliko dima ima, brate mili, gledaj ovo, znači ja ne znam koliko ovo dugo traje, evo pogledajte vi sami, zoom, gledaj koliko ima dima, brate mili, brutalna stvar, evo ti primi malo, ti idi sa tim. Glo, pogledajte vi ovo čega snim. Znači, brutalna stvar. Ima jako puno žutog dima, čega se približimo, gle ovo. Uguši me. Gle ovo. Ja bi, Matijas, da mi idemo od manje do veće, a šta ti misliš? Znači, najmanja je ovdje ovaj Megatresk, uzmi ovaj Megatresk tu, znači, evo ga ljudi. Baš me zanima koliko je jak Megatresk, idemo da isprobamo, dođe ovdje. Znači, stavljamo ga lijepo na ovako, na tlo. Idemo, 3, 2, 1. Idemo. Rokam! Da vidimo koliko jak Megatresk. Solidno, jel de? Solidno, baš je, dobar je baš Megatresk. Iako je onako malo, vidite koliko je jak zapravo. Matija, šta bi to sljedeće rokamo? Šta imaš? Hammer, imamo Hammera, evo ga. Idemo, 3, 2, 1, rokam! Da vidimo, mičemo se! Da vidimo koliko je jak Hammer. Wow, gledajte vi ovo, iskreno jak je, baš se čuje ono ušima, baš je odašiljač zvuka, prejaka stvar. I sada posljednja najjača stvar, znači pogledajte šta imamo, Megatron, pokaži ljudima na kameru, znači gledaj kolika je to, ja ne znam koliko će ovo jako biti, sad idemo testirat, ovo je finalna stvar, tako da opalite taj like, subscribeujte se na moj kanal, Matijas je spreman, idemo. Idemo za 3, 2, 1. Ježi, gledaj. Jaj! Šta je ovo? Ja se znam da sam sve dobro snimio. Ej, ugasla mi se kamera, nisam snimio. Zezam se, snimio sam sve, prevario sam ga. Kako je to jako bilo, ček da ima lišta strgalo ovdje u ovoj. I evo ga, za kraj ste vidjeli koliko je zapravo jak Megatron, jesi ti vidio? Znači, jesi očekivao da je toliko jak, iskreno? Znači, ni on nije očekivao, ja ne mogu gledati koliko je to eksplozija zapravo bila, tako da, ako mi se svidio video, palite ta like. Ovo je zadnji video za pirotehniku ove godine, bilo je baš zanimljivo, iskreno. Rokao sam svakakve stvari iz Orion pirotehnike, tako da eto, nadam se da će biti sljedeće godine isto ovako. I eto, vidimo se u sljedećem videu.
Ćao!